Oni vole i poznaju reke. Ništa ih ne sprečava da isplove ni u najgorim vremenskim uslovima. Tu su da pomognu. A svako godišnje doba nosi svoje teškoće. U proleće su česte poplave, u leto na vodu izađe veliki broj čamaca, glisera, kupača. O svima njima, jedinica rečne policije vodi računa. Jesen u Beogradu gotovo nikada ne prolazi bez košave, koja donosi velike talase, a i predstojeća zima biće pravi izazov za plovidbu. Reka postaje dosta nemirnija, mraz, sami ti vezovi koji nisu bezbedni baš na svim plovnim objektima kako treba da budu, dolazi do pucanja i do jako drugih nepredviđenih stvari i samim tim teže je na minus 20 izaći na vodu, pružiti nekome pomoć nego na ovakvom vremenu, recimo. Iako dobro znaju kolika im opasnost preti kada led okoje splavove i brodove, oni kažu da bez obzira na sve, moraju biti tamo gde je najteže. Svi ih zovu čuvari reke, međutim komandir Peković kaže da njegovi ljudi nisu heroji jer ne znaju za strah. Već upravo suprotno, oni svoj posao rade i kada im se osim mraza i strepnja uvlači u kosti. Kada je bilo nevreme, izašli smo na Dunav sa ovim velikim čamcem, jer je bila informacija da neki brod tone, tako je bilo. Dunav je bio jako miran i u roku, da kažem, pola minuta krenuli su jako veliki talasi. Jako veliki, nenormalno veliki talasi. Kažem, iskustvom kolege koji je vozio, iskusnog motorista, uspeli smo da se vratimo preko ušća nazad u Savu. To je ono što, ali to je bilo zaista nepredviđeno, niko nije video Dunav izgledao kao staklo i to je odjednom, znači to je ono što kažemo, ne znamo šta voda nosi. Da je bilo ko bio s nekim manjim čamcem, bojim se da bi bilo kovno. U njihovoj nadležnosti je 85 km reke Dunav i 62 km reke Save, kao i 226 km priobalja obe reke koje čine međunarodni tok. Poslovi se obavljaju na obe reke, a pripadnici rečne policije na terenu gde niko drugi ne može ni da priđe, neretko se bore i protiv krijumčara narkotika ili kradljivaca goriva. Ovde je međunarodni plovni put, mnogo barži, mnogo međunarodnih brodova, tankera, svega prolazi ovuda, tu su sidrišta razna za te velike brodove i to je primamljivo samim za one ljude koji se bave nedozvoljenim švercom, trgovinom, da iskoriste to. Znači u tranzitu kroz našu zemlju, ali tu smo da to sprečimo, da ne bude Beograd crna tačka kao i što nije. Policajci na reci su uvek spremni da isplove, ali i da zaplivaju. Patrole moraju da budu brze i snalažljive, jer od njih često zavise tuđi život. Svaki pripadnik reče policije, znači počeo od obuke plivanja, pružanja prve pomoći, a kasnije usavršavanje za rukovanje, odnosno upravljanje motornim čamcima, svim vrstama plovila, jer nikad ne znate kakva situacija može doći na vodi, na kom delu, gde ne može neko drugi da pomogne osim nas koji smo za to obučeni. Gotovo da ne postoji pripadnik rečne policije koji nekome nije spasio život. U Beogradu malte ne svakodnevno neko pokuša da sebi oduzme život skokom sa nekog od mostova. I tada samo sekunde odlučuju o tome da li će pobediti život ili smrt. Prva pomoć je znači pruža direktno u čamcu s obzirom da svi oni koji treba da prihvate lice ukoliko je povređeno, svi se nalaze na obali. Osim, znači, policajaca koji se nalaze na čamcu, koji izvlače to lice, sad zavisi koliko je to udaljeno od, da kažem, od obale, od hitne pomoći, od onih koji treba da pruže ono ostalo što sledi. Komandir Peković kaže da su nekoliko puta iste osobe više puta vadili iz vode i spašavali im život. Nešto se desi u čoveku, mi ne znamo šta je to, skoče, ali kad se spase život i kad prođe neki period shvate da ipak ima razloga da žive. Čim iz policijske stanice jave da je u gradu neko nestao, patrole rečne policije uključuju se u potragu. Prema njihovim rečima, kada dođu na posao, nikada ne znaju kuda će ih sve reka odvesti. Ako znamo lokaciju gde su lica bila poslednji put, obično se od tog mesta pa nizvodno dalje traži, znači gde voda nosi, ako je neko u vodi, znači nizvodno se traži obično ona mesta gde bi mogli da se zaustave, da ih zaustavi, znači obala ili neki brod ili neka ostrva. To je jako teško i da kažem, tu ne možemo ništa unapred nikada znati. Najteže im pada neizvesnost tokom potrage za nestalim osobama. Kako kažu, svačiju sudbinu prožive dok plove i obilaze sva moguća skrivena mesta na rekama.
kad potraga traje dugo, onda svima je jako teško kad se ne nađu i kad nađe, tako se nađu u nekoj fazi svim kolegama teško pada i kad je leš u pitanju i kad je bilo šta. Najsrećniji ste kad spasite nečiji život, a ovako ovo je sve ona tamnija strana gde je rodbina, gde svi čekaju taj rezultat od patrole koja se nalazi na vodi. Gospodin komandir Milan Peković. Drugi poštovanje. Put, poštovanje, dobrodošli, dobrodošli u vašu, našu emisiju, u našu televiziju. Evo, ja mislim da je ovo najbolji možda način. Zahvaljujemo se Darko Gavš. Ajde, znači, vada znate već, mi se ovde družimo, naravno. Jedan dan u nedelji sigurno je rezervisan za ovakve priče. Da pomognemo našim sugrađanima da se naviknu na neke delove sistema, što komunalnog, što samog sistema koji pomaže zaštitu i spasavanje na rekama, to jest sastavni deo policijske uprave grada Beograda, ali moramo da se zahvalimo i gospodinu Mijatoviću, obavezno, koji je napravio ovu divnu reportažu. Divna reportaža, koja je na lepo uvela u priču. I imamo, otvorili smo sad puno tema i sad, ne znam, imamo samo nekih nepunih sat vremena za priču. Neko će reći to je puno, a ja kažem to je malo. Da bismo sve te neke priče ušli, ali ćemo se potruditi da budemo efikasni kako jeste i vaša policija rečna, vrlo ste efikasni, čuli smo ovde. Koliko beše od baze do Brankovog mosta? Pa manje od minuta, 30 sekundi zavisi. E sad, ja bih odmah, ako se slažete, gospodo, krenuo u jednu priču koje se manje priča, a i juče sam preslušao jedan intervju vaš, gospodine Pekoviću, gde ste objasnili ljudima ono što svi gledamo i vidimo, a niko ne ulazi u suštinu problema. Sava i Dunav. U čemu su razlike? A kazali ste juče, ja sam slušao da su ogromne razlike. Jako velika razlika između Save i Dunava. To su naše reke, drage, da kažem. Prelepe reke, prelepo mesto. Ali? Između ostalog i međunarodni plovni put, ja to volim da kažem, da ljudi znaju da nije to samo reka neka. Sava koja je dosta, da kažem, nije široka kao Dunav i mirnija reka. Pitoma reka, Dunav je nešto što... Ko bi rekao, ja kad pogledam onako, ko mora onaj Dunav, ali vi kažete da to nije baš tako, dakle da je to jedna reka koju treba sa dužnim respektom da se gleda. Treba i dosta puta kad su veliki talasi ne možemo na Dunav ni da isplovimo. Jel da? To je ono što da, kada dođu jako veliki talasi ne može, osim velikih nekih brodova, ovi manji ne mogu na Dunav da idu. Dok Sava svojom pitomom, kad ima pitomu narav, pa onda tu može, vjerojatno je to razlog što toliko ima tih splavova. Može, Sava je drugo, nosi svašta, Sava je specifično što svašta nosi, imamo sve vrste materijala koje idu nizvodno. Kako se zove, ali dosta pitomija i dosta lakše je savladati sa manjim plovilima, ali Dunav je, ipak je Dunav. Recite mi sad, onaj trenutak, kažu si da je to vrlo rizično područje, kada samo ušće, mesto gde se spajaju te dve ogromne reke. Šta se tu događa? I koliko često ste tu da vidite? Jel ima tu tih strašnih virova, sudaranja? Pa ima, imamo te limane, kontralimane virove. Imamo tačno kada na ušću Save u Dunav, kada plovimo, vidi se crta, tačno mesto gde se Sava uliva u Dunav. Vidi se. Da, to ljudi dok ne vide misle da je to ovako priča, ali kad ste sa čamcem, kad prostaču se vidi gde Dunav ne da Savi da uđe i upravo. Taj Dunav. Zbog toga dolazi do porasta vodostaja, ako Dunav ne primi Savu, mi imamo redovnu odbranu. Ume da se naljuti, kaže ne, beži tamo Savo, ajde, nazad u Sloveniju. Tako da Dunav diktira Savi kako će biti. Kao veliki tata. Tako je. To jeste ono što zajedno sa Republičkim štabom za vanredne situacije radimo kada su baš ove opasne i poplavni talasi u pitanju. Kada pustimo Dunav da padne, znači kada se puste brane, konkretno Đerdap, da bi se ubrzao Dunav i da desi se nekada da je razlika između Save i Dunava i po 25-30 cm. Znači praktično kao talas, kao hupser na snegu da se preskače, izgleda prelaz iz Save u Dunav. To je neverovatno dok čovek ne doživi. Podsjetio bih takođe da je... Sava skoči u Dunav. Da. Podsjetio bih takođe da je i dalje na snazi redovna odbrana od poplava. Jeste još uvijek, ili? Jeste. Kod Kule Nebojša je i dalje na snazi vanredna odbrana od poplava, pošto je to najniža tačka Beograda. I tu jeste najveći značaj uz naša, naravno, vodoprivredna preduzeća i same rečne policije koje nam je najpouzdaniji
i najdragoceniji partner u celom ovom postupu. Sijalica svetli, to je jedan izum, to je naša tehnologija nama dala. Dakle, kad zasvetli sijalica, neko čeka pored telefona. To je od Tesle pa na vamo. Ajte vi, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje, ja zovem iz Surčina, rekli ste mi da nazovem danas od 10 u vezi kafane jedne koja stvara probleme, a nema ni parking. Jesam rekao, tu je gospodin Glavaš, slobodno sada, sledećih minut je vaš. Jel mogu ja da dobijem neki broj telefona, opširnije je tema, pa da, da vam ne zauzimam sad u emisiji vreme, pa da se obratim? Može, naravno. Evo, ja ću vas zamoliti samo da ostavite vaš telefon u režiji, pozvaće vas pravna služba Beokoma i polako ćete objasniti sve probleme i onda ćemo da vidimo da li treba da reaguje komunalna policija, komunalna inspekcija ili neka druga služba grada Beograda. Naravno, verujte nam, tu smo zbog vas. Hvala vam puno. Hvala. To beše ono u vezi komšije koji vama, kako beše? Načelnika, da. Ajte, podsjetite nas zarad onih gledalaca koji ne znaju. Pa komšija je nasilnik, čak i fizički nasrće. Mi ne možemo da uđemo u svoje dvorište, ne možemo da izađemo. Flaše doleću svugde, smeće raznose kučići i mačići. Tako, opšti jedan problem, a buka je po celu noć. Mislim, opšti problem. On ima kafanu beš, jel? Da. Da. To je u najkraće. Dešava se, naravno, nije to jedini slučaj na teritoriji grada Beograda. Ne, ali nasrće na nju. Imamo dosta takvih problema. Često se u naše akcije uključuje, baš kada ih izvodimo zajednički uz komunalnu policiju, zajedno sa nama nastupa i policijska uprava grada Beograda, brigada 92, rečna policija po potrebi. To i jeste prednost dobre saradnje svih subjekata u sistemu. Znači i zaštiti i spasavanje, ali i u komunalnom sistemu grada Beograda, baš to zajedničko delovanje i poverenje koje smo godinama gradili kako bi i jedni i drugi mogli da nastupamo praktično kao jedan. Da se vratimo i našoj reci, ovo je nešto što je na zemlji, ovde nema veze mnogo sa rekama, ali ima veze sa odnosom, međuljudskim odnosom i onda tu nešto mora da se uradi. Moramo da pomognemo, odnosno da se vidi o čemu se tačno radi. Verovatno će taj gospodin imati neku svoju argumentaciju, ko zna šta. Ali nekako tu mora da se ne... Najvažnije smiriti situaciju. Komšije uvek moraju da se poštuju. Znači, ne moramo da se volimo, treba da se poštujemo i treba da poštujemo, znači, ono što je dnevni odmor i noćni odmor, koji svi sugrađani imaju pravo da koriste i treba da ga koriste i po gradskoj odluci. Ja imam problem. Imam dve komšinice. Sada, ako ja kažem da... Kako sam ja to da kažem? I to javno. Da volim dva komšije. Volim. A ne baš mnogo. Možete? Poštujemo se. Rešit će Beokom. Poštavam. Nadam se će na odgovarajuće mesto ići na razumevanje za ovu ljubav. Gospodine Glavaš, vi ste inicirali ovako moju izjavu, jer ja ne mogu sad da kažem ne volim. Volim nije. Ljubav je jedna uzvišena kategorija, ali tako jeste. Gospodine Pekoviću, svratimo mi našim obavezama, to jest vašim obavezama, branite nas sa reka, ako tako mogu da kažem. Pravite to, ono što se ljudi malo nekako vide, vaše kolege koji su u gradu, koji su u tom smislu aktivni. Međutim, redko ko da ima šansu da pogleda kako to izgleda kada se siđe. Ne znam zašto Beograđani ne siđu više na tu reku. Gde su ti Beograđani? Ajde, ono idemo na Adu kada je plus 60, pa tamo onda 500.000 ljudi se kvasi pa se hladi. I tu ste angažovani, ali tokom čitave godine ste u poslu. Pričajte nam malo, koji su to najčešći problemi na koji ne vezi? Problemi zavisi od godišnjeg doba. Ajmo sad ovo naše godišnje. Još uvek je zima, sad će proleće. Evo, još uvek zima, da, sad će proleće. Imali smo ovu redovnu odbranu od poplava na većini akvatorijuma grada Beograda i onda, evo i ovih prethodnih dana što se desilo sa splavovima, sa terasama, da dođe do pucanja tih vezova, odnosno alata, kreće sve to nizvodno, nema niko da nadzire tu svoj objekat. Jako opasno. Jako opasno i nepravovremenim uočavanjem, odnosno ako nemamo snage da to pritvrstimo negde, primaknemo obali, da skinemo sa matice, je jako veliki problem, s obzirom da sam rekao malo pre da je to međunarodni plovni put i da tu moramo imati jako mnogo veće obaveze i odgovornost, društvenu i građansku, upravo zbog toga, ali nažalost uvek se dešavaju pojedinačni slučajevi, ne mogu da kažem u globalu da ljudi slušaju apele, ljudi zovu nas, znači što uoče... Imamo jedno, ja sam nekoliko tih priloga uspio da organizujem za ovu emisiju.
Pod brojem 5 se nalazi naslov spasavanja otkačenog splava ranije, ne ovog sada što se desilo, ali možemo da pogledamo manje više slična priča, jel da? Tako je, da. Ali ajde da pogledamo kako to vi radite u praksi, kako, ovdje nekih minut i po otprilike, pa ćemo koristiti slike da dočaramo našim gledocima. Pretpostavljam će to sada krene. Evo, poslije ćemo, ovo je kratko, ovo je snimano telefonom, te tako je malo loši kvalitet, ali gledamo, znači, evo to je taj splav koji se tako nedavno otkačio. Jeste, evo patrola prilazi, sa čamcem, da, sa gornje strane, pokušavaju da mu bezbedno priđu da bi privezali za čamac splav. Matica radi svoje, voda radi svoje. I ako se otekne, ako krene sada da nekontrolisano pluta, plovi. Da, rinuje, da, tako se kaže. Kako kažete? Rinuje, nekontrolisano plutanje, da, to je reč. Rinovanje, onda pokušavamo, naravno, ukoliko... Pa to baš nije lako, to je teška skalarija. Jako rizično, s jedne strane, nebezbedno, a teško i zahteva veliku požrtvovanost ljudi. Da ne pričamo o materijalno-tehničkim sredstvima, gorivo, o šteti koja može da se nanese na samom plovilu, da kažem, ajde, da se osvrnemo na to. Evo gledamo malo, ovo je neko je to snimao neprofesionalnom kamerom, te se malo izvinjamo za kvalitet. Ali evo, privezan je za čamac naš, kao što vidite, i evo, čamac uzvodno ide, da kažem, vuče na gore i pokušava da privuče na... E sad vidite kako se prilazi njemu, tako kolege vezuju za bitvu i pokušavaju da stave ga pod kontrolu do dolaska nekog većeg plovnog objekta, tu je onda Darko. E sad ćemo Darka da pitamo, kad se to nekako sanje, sad vi uradite taj opasni deo posla, znači ukrutite zver koja se otrgla kao da je pobegla iz kaveza, šta taj čovjek koji je vlasnik i koji je zadužen da brine i o svojoj tuđoj bezbednosti, kakve su konsekvence, kakav razgovor vodite sa njima? Pa tu pre svega moramo da uključimo rečnu kapetaniju. Znači, kao nekog ko je nadležan za međunarodni plovni put, jer i Sava i Dunav su međunarodni plovni putevi. Znači, ugrožavaju oni tu neke tankere, ko zna šta? Ugrožavaju, da, celokupnu bezbednost. Ima iz više, što se tiče, ja se izvinjam, što se tiče iz više, po više zakona su odgovorni. Jer mi imamo, mora da se uključi i, znači, Lučka kapetanija Beograda, vodoprivredna inspekcija, komunalna inspekcija, komunalna policija i svako iz svoje nadležnosti gleda koje su to mere koje oni mogu preduzeti, znači u vidu sankcije i slično, da se preduzme. Imaju li te sankcije, Darko, efekta? Koliko to utiče na sve? Efekta ima, ali evo, kao što smo i svedoci prethodnih dana, dva plovna objekta su se otkačila. I to su oba bila, to jest jedan je bio ugostiteljski objekat, deo ugostiteljskog objekta, drugi je bio privatna kuća za stanovanje. Znači, to je objekat 12 puta 12 metara sa kućom, prizemna kuća i podkrovlje. To je nešto što je teško više tona i to je nešto što može da izazove ogromnu štetu na reci. Zamislimo samo situaciju da to udari u pogonski mehanizam nekog broda, tada može da dođe i do žrtava. Još jednom, stalni apel svim vlasnicima plovnih objekata, ugostiteljskih objekata, brodova, čamaca, splavova, pontona, svega mogućeg što može da nam padne na pamet, pošto toga na obali Save i Dunava ima više stotina. Da ne kažem da se taj broj, ako gledamo od Sorčina i ako gledamo praktično nizvodno Dunav od pre Zemuna, tu možda čak i do 800 objekata ima privezanih uz vodu. Ovo jeste mali procenat, ali dovoljan da skrenemo pažnju još jednom. Naravno, rečna policija će sa svoje strane uraditi sve. Komunalna inspekcija i komunalna policija će također dobilaze te objekte. Ključno je da sada kada i Sava i Dunav rastu i kada imamo velike varijacije po pola metra i metar u roku od samo nedelju dana, da se tada mora biti na objektima koji su u vlasništvu privatnom i da se prilagođava vez. To jest da se otpusti ili zategne po potrebi. Da ne bi se nekontrolisano. Apsolutno. Neko se javlja da čujemo ko, izvolite. Halo, dobar dan. Izvolite. Pozdrav svima vama. Ja sam Dara iz Zdravka Jovanovića. Prošlog petka sam zvala gospodina Darka. I zaboravila sam da ostavim broj telefona, nekako se prekinuo, pa to sam sada učinila. Vezano za pumpu Gazprom Žarkovo 1 i 2, pa imamo malo više problema, pa je Darko preporučio da ostavim broj telefona.
E sad, da li to isto može da važi i sada? Da se... Naravno, naravno, gospođo Daro, ostavite vaš broj telefona, to je i problem koji imate i sa zidom, ako se dobro sećam, i sa time da nije sve vraćeno u prvobitno stanje. Pa tačno, tako i zelenilo i sve to ostalo. Problemčića ima dosta i ona vodovodna mreža koja je odsečena od zgrade i tako da sve imamo to, to ste rekli da se javim i da ćemo se čuti. Naravno, samo sad ostavite režiju i vaš broj telefona, molim vas. E, hvala vam puno. Ono što je važno da, evo, i naši gledalci znaju, već je krenula komunalna inspekcija na teren, krenula i građevinska inspekcija na teren da se pregledaju papiri nesavesnom investitoru, ali naravno, pošto je malo više problema u pitanju, zato nam i jeste dragocena pomoć koju baš naš gledalac može da pruži na ovaj način i da sredimo više problema u samo jednoj intervenciji. Gospodine Pekoviću, kriminal u svakom megalopolisu je naravno, u nekoj vrsti ekspansije, nažalost. To je tako globalno, tako je to u Evropi, tako je to vjerojatno i kod nas. E sad, deo koji vi, da kažemo, pokrivate, ni malo nije mali, zanemarljiv, naprotiv. I tu se dolazi u radnih, kao u filmovima nekim obračuna, vjerojatno, paljenja nekih splavova, pokuša iznude. Vi ćete to vjerojatno bolje znati i znati onoliko koliko treba da mi znamo da nam to kažete. Međutim, ima jednu sliku, nedavno izgoreo splav Olimpik. To će naša, sada nama draga i omiljena režija da pusti. To je pre par dana, evo, sad ćemo to vidjeti. A onda ću vas da pitam koliko je to uzelo maha, koliko to možete držiti pod kontrolom? Da li nam se ljudi, odnosno vlasnici tih manjih objekata koji možda podležu tako nekim ucenama, javljaju, koliko možete da ih zaštitite, mnogo koliko. Mnogo pitanja imam u tom smislu, ali pre svega, ajde da vidimo, ljubim vas, ajte jednom da krenemo to što pre, da bi mogli da nastavimo priču. Eto, nije bolelo, može to da se radi ovako malo brže. Ajmo da vidimo sad. To, evo, imamo splav Olimpik, znači ovo su rane jutarnje časovi, pošto u te noći, odnosno prethodnu noć je bio došlo je do požara, najvjerovatnije navodno izazvanog od strane dva lica koje su se udaljila odatle i onda se pristupilo na sreću. Znači, nikako nije slučajno, mislim, ne možete tako da plane ovakva zgradurina. Tako je i izvršeno je, nije bilo ljudi na sreću povređenih, to je uvek ono što je nama prvo najvažnije. Došao i vatrogasni brod i vatrogasne ekipe, odnosno brod vatrogasac sa vode i mi. Obezbedili smo mu nesmetan prilaz i sa priobalja vatrogasne ekipe koje su ugasile taj požar. Dalji je rad preuzela upravo kriminalističke policije, rad na identifikaciji lica i celog slučaja u toku. Tako da nisu ovo česti slučajevi, mogu reći u Beogradu, s obzirom kao što je Darko malo prekao da ta cifra od tih splavova, što ugostiteljskih, što privatnih, blizu 1000 imamo, znači taj tačan broj, niko ne zna, svaki dan se neko negde postavi, što se kaže pa posle juri. Da reguliše to, tako da... Na prvo stave, pa onda posle traži dozvolu. U većini slučajeva. Pa čekajte, zašto mi to zvuči poznato? A to pričamo o Srbiji, o Beogradu. Da, da. Nekako taj redosled mi je vrlo logičan, je tako, dragi gledalci? Prvo staviš negde, turiš, sazidaš negde bespravno neki objekat i onda ćemo preko kuma, balo, pero, Miko, daj vidi tamo, radi nešto. Znaš ti onoga na ić, znaš, ej, ajde, reci tamo, nemoj da mi dolaze, bili su mi jučer da me nešto pitaju. E, tako? Tako, tako da to i nama otežava ukoliko dođe, kao što smo imali jučer slučaj do... Sve da vas pita nešto iskreno. Se događa ponekad da vas neko od ozgo pozove da kaže, ajde, malo, progledajte tu... Ozmjeno sam? Ne, nisam ja imao situaciju. Iskreno, zato što to postoji ta neka fama, upravo što sam rekao, taj redosled događanja govori da to još uvijek nije tako. Trudimo se da bude nulta tolerancija. Eto, bravo. Odmah izlazi Sekretarijat za inspekcijske poslove, izlazi Vodoprivredna inspekcija. Piše se zapisnik da je zatečeno plovilo to i to, pa da li je obeleženo, nije obeleženo. Zovemo odmah reč u policiju koja je uvijek tu. U slučaju da je bespravno. U svakom slučaju. U svakom slučaju. Znači, u svakom slučaju, i to je već nešto što je uhodano, ono što je važno da se istakne da i nam i tu pomogne rečna policija tako što naši inspektori zajedno sa rečnom policijom i obiđu deo akvatorijuma gde se ne može prići sa kopna, kako bi se uradili adekvatni zapisnici. Po tome, znači, onda vlasnik tog nelegalnog objekta pristupa ili plaćanju kazne ili početku regulacije papira, da je tu zatečen, da ima kaznu takvu i takvu da plati, da ima komunalnu taksu, da ima još neke stvari, da ima vez da plati. Jednostavno,
uvek pozivamo svi, i to je ono na što i apelujemo ovako zajednički, to je ispoštujte proceduru, pa se postavite, nemojte da idete ovako kontra okolo, da. Okolo. Ali tu smo uvek da reagujemo. Jer i da onog momenta kad ja sazna Darko od mene, onda znaju sve institucije bitne, tako da je jako teško da može neko da utiče upravo u tom to celom sistemu. Bravo, da. Zato, brajte da pričamo otvoreno. Tako je, pričamo da. Otvoreno i sad smo tu da bi naš narod, evo vidim da već neko čeka da se uključi, sad ćemo da vas uključimo. A to je isto što se dešava i na kanalskoj mreži. Kažu, podigla se voda u određenom kanalu negde na teritoriji, na primjer, Palilule. Dođemo u kanal, da dođemo da obiđemo kanalsku mrežu, u kanalu shvatimo da je školjka od fiće, školjka od veš mašine i nekoliko kubika šuta. Pa neće, i kaže ljudi, komšija, pa dobro, daleko mi je bio kontejner. Komšija, pa okej, ajde ako je bio daleko za šut, ali zašto, šta će ti kola tu? Šta će fiće od? Pa nije znao šta će s njim. Pa eto, pa muči. Desi se, znači još jednom, i to jeste ono, i na čemu se zahvaljujem puno Nešoj, tebi i TV našoj, stalni apeli prema našim sugrađanima. Jer ukoliko mi ne sačuvamo i naše obale, i naše kanale, i zelene površine koje imamo, niko drugi to neće učiniti. Ovi iz Novog Zelanda pogotovo ne žele da nam čuvaju naše obale, a i ovi Nemci nešto baš nisu agilni, Austrijancima da ne pričam, i tako dalje. E, naravno. Ajte sada vi, izvolite. Hvala, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Pavle Ivošević, iz Tošinog Bunara. Pavle iz Tošinog Bunara, kako je vreme u Tošinom Bunaru? Fenomenalno, kao u celom gradu, toplo, lepo. Ja sam, da čujem. Ja sam strastveni pecaroš, ali nisam hteo o vodama. Hteo sam skroz jedan drugi problem. Radi se o starom buvljaku u Zemu, takozvanom starom buvljaku. To je pijaca na kraju Ugrinovačke ulice. Ja sam tamo parkirao kola i tako, i komunalni policajci stavili su mi opomenu, odnosno kaznili su me 5000 dinara koje kao treba da platim u tamo nekom roku i tako dalje. E sad, zašto vas zovem? Zbog toga što je to dozvoljena pijaca. Tamo se prodaje meso iz prtežnika, što je zabranjeno, već svi znamo i tako dalje. E sad, tamo nema, kogod tamo dođe kolima, prvo, parking ne postoji, znači ostavite, daj Bože, da nađete mesto, što i ja činim, ali tamo se dolazi da bi se kupilo nešto na veliko. Ja konkretno dođem da kupim hranu za kokoške na veliko, znate. I ako ostavim tamo kola, nemam parkinga, nemam gde, znači gde ugrabim. I ja sam kažnjen zato što sam ostavio kola kao na trotoaru, a tamo su svi trotori improvizovani, tamo je totalna katastrofa, a pijaca je dozvoljena, eto. I tu nema, znači, znate, ovo... molim? Da, okej. Tu se dolazi pre podne, tu nema kafane, ali bukvalno ne postoji ni jedna kafana. Onda nema striptiz bara, ne daj Bože, ili ne znam. Znači, nije tu niko došao da se igra s nekim i tako dalje, da pravi smeću. Nego tu dolaze domaćini, tu se kupuje krompir na veliko, ne znam, rasad, hrana za životinje na veliko i tako dalje. Kogod dođe, taj domaćin, kao što sam ja, verujte, mislim, nisam došao pijanci, tamo na kraju ja kad vozim ne pijem ni kap. Tako da Mogu da vas pitam nešto? Napravite parking, pa ako sam ja mangu, pa neću da stanem na taj parking, ili mi žao 30 dinara ili ne znam, pa onda me kažete, ovo je krajnji nefer. Da čujemo gospodina Glavaš. Hvala na javljanju. Prvo da se zahvalim gospodinu Pavlu na javljanju. I rekao je nekoliko stvari dobrih, ima jedna malo negativnija koja je sada rečena. Sama Ugrinovačka ulica. Pošto ovo je Srbija i gde brzo iz jedne lepe stvari prerastemo nešto što se zove neki nekontrolisani haos i nekontrolisana ulična prodaja, čak prodaje starih stvari, ostavljenih stvari, tako da pre svega poštujemo ove poštene trgovce kao što je Pavle i koji se javio sa dobrim predlogom. I dobar predlog je da treba da se napravi parking. Da, i to je definitivno nešto što ću ja da dam kao inicijativu. Same naše gradske pijace... Po ideji naše gledalce. Da, zasluge budu njega. Ali i Pavle zna odlično da se tamo zloupotrebljava dobra volja koja je i bila i od strane opštinske inspekcije Zemuna i gradske inspekcije, tako da su počele da se prodaju stvari iz kontejnera, došli su tu neke socijalno osetljive grupe i to je brzo preraslo u jedan haos. I slažem se da tada trpe ovi ljudi koji žele da trguju na pravi način i definitivno dobra stvar koja je rečena, to je parking, i to ću da podnesem i predsjedniku opštine i našim pijacama kao inicijativu da se baš uredi ovaj deo prodaje koji građani žele da sprovedu na legalan način. Ali, nažalost, komunalna policija je opet reagovala kako treba. Zato što, oni moraju, to je njima... Ne samo da moraju, nego taj haos koji se napravi. Tamo smo imali i noćne akcije, između ostalog baš sa brigadom 92 koju smo i prethodno pomenuli. Imali smo noćne akcije gde se dešavalo da
konfiskujemo robe iz kontejnera i po nekoliko kamiona. Kontejnerska roba. Kompletno, znači, uništena, smrdljiva, polomljena, razno razni su to držali, što je rekao i gospodin, meso iz... Užas. Da ne kažem da je stajalo na podu i slično. Jednostavno, komunalni nered mora da se sprečava na celoj teritoriji grada Beograda. Ja bih sad volao da, ajde, prvo ćete vi, a onda posle neću da uključim nikog, da nek pogledamo kako jedna kuca spašena iz Dunava, da vidite i jedan drugi, potpuno drugi nivo. Lepšu dimenziju. Lepšu dimenziju, bravo. Bravo. Ajde vi sad, samo prvo da vas čujemo. Izvolite, minut. Halo. Izvolite u minut. Halo, dobar dan. Ja sam Smilja Đorđević sa Petlovog brda. Ja sam se javljala prošli put kad je gospodin Darko bio u emisiji i gospođica iz gradskog zelenila i imam problem oko staze. Treba da nam se jedna staza od 22 metra da nam se uradi i gospođica je rekla da će se javiti, međutim nikad me nije kontaktirao. Polako, ja mi nikad. A ukoliko se desio propust zelenila, evo ja ću ga ispraviti odmah. Gospođa Smiljo, ostavite molim vas vaš telefon režiji i ja ću vas pozvati do kraja današnjeg dana. Dobro, hvala vam puno. Hvala vama. Hvala, prijatno. Gospođice Ivana, molim vas odmah. Smilja Ivana. Ivana, molim vas, broj 3. Broj 3, Ivana, a mi ćemo da pričamo. Može? Može. E, ovako. Ovo je jedna priča o jednoj kuci koja ko zna iz kojih razloga upala u mutni Dunav. Šetala. Ko je pokazao svu svoju mračnu stranu i poveo kucu prema Crnom moru. A kuca se izgubila. Šetala je sa vlasnikom obalom i krenula je za pticama u vodu. Mučeniku. A on je ptičar, verovatno. Da, i onda je odvukla matica i odvukla, kao što vidimo, kucu sredinom reke. I vlasnik nas je pozvao da li možemo da pomognemo, jer je, naravno... Stvarno? Da, pozvao je nas i... Dao sam nalog patroli da isplove na Dunav, uzeli smo tufnu u vodi. Vlasnika smo prvo ukrcali, sad ćete ga vidjeti tu na našem čamcu. I onda smo prišli mu, pošto se izgubilo. Da, vlasnik, evo, tu je vlasnik. Neće kuca odmah da dođe, da vidi prvo kuca ko stavi očito od nje. Da nisu neki ugostitelji u pitanju daleko bilo. To je jedno delo koje je ovako lepo, baš u javnosti prihvaćeno i... Evo je, kuca. Sad će ovaj kolega vaš da reaguje fenomenalno, gledajte sad ovo. On sad kaže, zadore vrata. To, zašto? Zato što će kuca da radi ono brrrr. Pa da, to je mučni kolega. E, dobro, kuca se istresla na radost ovog ovde gospodina i vlasnika. Evo vlasnik. Srećan. Srećan, kuće. Dakle, gledajući ove snimke, ovo je skraćena varijanta. Ima to malo, još malo traje, posle grljenje i ljubljenje sa mokrom kucom. To ne biste volili da vidite kako je bilo. Jeste, ali da je došlo do gubitka ljubimca, to samo znaju ljudi koji vole životinje, koje tek to. Ali nije to jedina situacija gde je nam je rečna policija bila... Ali jedna neobična situacija koja govori koliko su ljudi humani, koliko ne gledaju, ne mere, da li je kuče, mače, čovek, svako ko je upao u tu reku, svako ko ima problem vezan za vodu, za reku, tu ste. Jeste. To je ta priča. Hvala vama na tome. Ja sada u ime svih ovih koji su gledali ovaj... To se događa, pretpostavljam. Događa se, naravno, često. Često to ljudi šetaju obalom i onda... Imali smo interesantno spasavanje sa Sante, takođe kučence koje je skakutalo po Santama pre par godina kad je bio zaleđena i Sava i Dunav. I Santa se otkačila. Opet je Peković bio tu i sa roniocima i sa svima. Znači, jednostavno, on je sastavni deo reke. Zamislio nešto o vlasniku i vlasnici te kuće dvospratne što ima gore potkrovlje i spavaću sobu vratno gore. Lepo zaspiš, ono, gledaš gardoš tamo, ko zna šta je videla sa svoje sobice. I onda ujutru čuje neku sirenu brodsku, čuje svašta nešto, crkut nekih drugih ptica. Ne, da su bili tu ne bi se desili. Otvori oči i vidi, ono, prolazi barža neka i on u daljini vidi se kazan, pa se vidi brana tamo na dužu. Vlasnik nije bio više od pola godine na tom splavu, juče smo uspeli da ga pronađemo. Evo koliki je samo splav u odnosu na čamac, znači on je daleko veći od samog čamca rečne policije. Neko se nama javlja da čujemo vas, izvolite. O? Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Zoran Jovanović, Lazarevački drum. Imamo dva problema. Jedan problem je što imamo jedno drvo koje je divlje raslo, pa je naraslo na treći sprat
i sad smeta stanarima. I ja sam podneo zahtev tamo negde u opštini nekoj službi koja treba da proceni da li to treba da se seče i kako da se seče, da bi to gradsko zelenilo iseklo. To traje već 6-7 meseci, niti se ko javlja, niti se ko pojavljuje, ništa nema. Na internetu vidim da je taj predmet u radu, a ništa nema dalje. Drugi problem je opet problem parkiranja. Mi ovde imamo tu neku uličicu koja je, da kažemo, za komunalne potrebe i sad tu ima nekakvih, da kažem, ispusta gde u principu može da se parkira auto i da mi to parkiramo već 30-ak godina. E, u poslednjih 2-3 meseca komunalni policajci dolaze i lepe nam kazne na ta mesta gde uopšte nikome ništa ne smeta, nije prolaz sprečen. Da mogu da prođu sva komunalni automobili, kombi, već ko ide. I sad mi uopšte nije jasno već i stanari. Ja sam inače predsednik kućnog saveta, iskreno rečeno već ovde oko kuće malo nešto pokosim, pa nešto posadim, pa se to nešto oreže, pa tako nešto se uradi, ali ovako nešto... Dobro. Eto. Zorane, evo, zamolit ću vas kad završimo ovo, ostavite i vi vaš telefon, a sad imam dva odgovora za vas. To što... zgrada u kojoj vi živite nije pozvala komunalnu policiju, ne znači da možda neko iz same ulice nije pozvao komunalnu policiju da reaguju i da se sva nepropisno parkirana vozila kazne. Opet sa druge strane, da pomognemo da ovaj predmet oko uklanjanja samoniklog stabla bude rešen. Tako da, evo, potrudit ćemo se da vam maksimalno pomognemo, ali to ukoliko se koristi neka zajednička površina, a da nije dogovor od strane svih stanara, tada može i da dođe do ovih problema, da neko drugi prijavi i da po prijavi dođe komunalna policija i da ispiše adekvatne kazne ukoliko se vozila nalaze na površinama koje nisu za to. Ali, evo, još jednom kažem, pozvaću vas, zajednički ćemo da nađemo najbolje rešenje za celu vašu zgradu i za ceo vaš kraj. Neko se uključuje takođe ponovo, izvolite. Halo, dobro dan, poštovanje sve trojici. Dobro dan. Da. Pitanje za Pekovića. Pišite nešto. Neću. Nemojte, dobro. Zapamtit ću. Dobro. Da nam nešto kaže pod jedan o vojnim ruševinama iz prvog i drugog rata koje Dunav nosi i djelovično Sava. Pod dva. Da li zna da je Jules Verne napisao knjigu Dunavski ribar, gdje se radnja dešava puno, puno u Zemunu i spominju se Novi Sad, Đerdap i Slankamen. I, I treće, da li Peković zna koliko je taj podunavski dio Srbije bio važan u Drugom svjetskom ratu za Njemce i djelomično u Prvom za Austro-Ugarsku i da vas nešto pohvalim, pretvarate se u mrvicu dok njih dvojica bujaju sve više i više. Prijatno. Ja vas volim, više vas volim od obe komšinice. Od obe komšinice vi ste sada moj favorit. Eto ja. Jeste videli, a? Šta kažete? XXL, a bit će ali to je privatno. Nema ve, ali hvala nam. Darko, gospodine Glavaš, molim vas da... Izgubio je i gospodin Glavaš 7 kilograma. Ne, usput negde. No, dobro. Vas nećemo da pitamo kako stojite vi. To sve... Stabilno. Pa morate zbog čamca. I zbog talasa da državamo. Da čujemo sad ovako, nisam znao za ovog Žila Verna. Jeste. Da je neki Žile Vernović, pa da sam čuo, nisam. Tako ima neko je. Neki komentar? Evo, najbolje... Nema, evo, što se tiče Dunava, gospodin je izneo neke činjenice dosta na tom, pogotovo donjem delu Dunava koji ne pripada nama kao akvatorijumu policijskoj ispostavi za bezbednost na rekama Beograda, ali postoji dole dosta toga što je i u samom Dunavu, znači i ovde što je potopljeno. Imamo za vreme u je to nekada neko... planirao da se to nešto vadi? Jeste. Bilo je, grad je čak i bile su angažovana preduzeća koje su trebali da vade, nešto su uspeli, nešto nisu, s obzirom da nešto što je dugo u vodi nije lako izvaditi, ali ima, evo, gospodin je naveo nekih par činjenica i ja kažem, ima zanimljiva na YouTube-u, ima ceo film Dunavski vilenjak. Kada su u povlačenju, kada su ratna mornarica, čini mi se, Nemačka potopila je čitavu flotu da ne bi palo u ruke
Znači, ovaj, kako se zove, čitavu flotu su svoju potopili jer nikad nastavili. Da, ali nisu prevozili nikakve zlatne poluge, ali ima neki trgovački brod pun blaga. Uzmite samo, je... posle dve topovnjače su i oblikovale Veliko ratno ostrovo. Veliko ratno ostrovo je ada praktično jedna bila koja se menjala i nije moglo da izgleda iz godinu u godinu identično, dok se nije desilo to da su Austro-Ugari postavili dve topovnjače oko kojih je posle počelo da se formira glavni deo Velikog ratnog ostrava i sada kad bi se tako nešto vadilo došlo bi opet do oštećivanja sad već postojećeg tkiva gde se nalazi i kolonija izuzetno retkih životinja, pre svega ptica. Opet uzmimo i taj deo da u međunarodnom plovnom putu najjeftiniji je transport koji ide vodom i ekološki najprihvatljiviji. Tako? Jeste. A sami, izvinjavam se, potopljeni objekti predstavljaju pravi magnet za sve što se nalazi iznad. Znači, ne znamo gde šta ima potopljeno na Savi, na Dunavu, pogotovo, kao što je rekao gospodin, i to je isto predstavlja veliku opasnost za ono što se nalazi na površini vode. Ne znam šta još beše, ali znam da Žila Verna mora potražim tu priču, jer ovaj, stvarno, eto, to mi je propust u edukaciji, ali ću da ispravim, obećam javno. Što se tiče Žila Verna, to je manji problem, ali što se tiče nekih vaših patrola, ja bih to volio da vidimo, ali imamo opet neku pored telefona. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav Neši, pozdrav gospodinu Glavašu i normalno ovom dragom spasiocu. I ovaj, tela sam da zamolim gospodina Glavaša, da li ja kao socijalni slučaj imam pravo na nekog pravnika besplatno? Advokata, pravnika? Pravnika? Dobro. Znači, svi koji pozovu Beokom imaju pravo na besplatan pravni savjet. Ostavite vaš telefon režiji i pravnica naše službe će vas pozvati, naravno, da pomogne u onom domenu koji se tiče komunalne delatnosti, komunalne problematike grada Beograda, a možemo da vas uputimo ukoliko je potrebno nešto drugo iz bilo koje druge službe kako bismo zajednički došli do toga da imate zadovoljavajući odgovor. I da... Žena sirota, koliko sam sve sam shvatio i to uopšte nije problem. Tu smo da pomognemo svim našim sugrađanima, tu smo da im pomognemo u nevolji. U nevolji, ali ovaj, verujte mi na reč, ima tu jedno vrzino kolo. Ponekad ne možeš da istereš pravdu samo zato što nemaš dovoljno para u džepu. Da bi podnao tužbu u jednom trenutku, fudbalski klub Partizan je bio u pitanju, odnosno neka tamo ćerka firma, već ne znam ja šta, ja sam imao muke, nisam mogao ništa uraditi zato što je trebalo tada, kad nisam imao posao, da platim 37.000 za sudsku taksu. Odakle mi to? I to, tako je to, jednostavno ne može da... Kako da istereš pravdu? Ajde kako? Ajde, pitaću gospodina Selakovića, recimo. Kako se to rešilo? Kako li ja da rešim da... E sad, u ovom slučaju i pravni savjet, išao je da pitam navodno jednu drugaricu koja je kao radi u nekoj advokatskoj kancelariji, to me koštalo 50 evrića. Pa ti vidi. Pitaj nešto, ako smeš. Ne kažem ja ništa. Ja samo kažem da se razumem vas, da imate veliki problem i nekako bi sistemski moralo ovo da se reši. Ono što ja mogu da kažem vezano za samu komunalnu problematiku i za pravne savete vezane za komunalnu problematiku, svi su besplatni. I pozivi ka Beokomu su takođe besplatni, baš zbog svih naših sugrađana. I tu smo stvarno da pomognemo, to se vidi i po pozivima, a to se vidi pre svega po onome što ostaje iza vas. Bravo za vas, to je velika pomoć, jer ljudi, kažem, nemaju ponekada, ne mogu da, ne znaju te pravne cake, zavrzlame, to da advokati znaju, oni žestoko koštaju i sad je to jedno vrzino kolo koje nekako u jednom trenutku mora da se reši. Kako? Ne znam, ali ovo je dobar način. Između ostalog i nultom tolerancijom i uvođenjem komunalnog reda, gde će se tačno znati svako ko je uradio nešto što nije u skladu sa zakonom, bit će kažnjen. Tačno tako. Ajmo sada, ajmo još vi, pa moramo da, moramo. Volio bih da pogledamo kako taj čamac, kako izgleda to krstarenje vaše, kako kažete, patrola na krstarenju, šta se tada događa, šta se tada pokriva. Ali ajte vi prvo, naravno, ajte spakujte to sad u pola minuta. Pokušat ću. Dobar dan, Neša Ljiljana, kraj telefona. Ljiljana, izvolite. Pa htjela sam da kažem, prethodni slušalac, ne ovaj, nego isto tako mi imamo parkiranje ovo. Posle 40 i nešto godina su počeli da opominju i da kažnjavaju u Gandijevoj ulici, četvorosmrtnici u bloku 70. Tako da smo mi bili zbunjeni, znate, nismo mogli tada da kupimo garaže. Aha. Bile su skupe i ljudi parkiraju 40 godine i odjedan put sad opominju i voze, mislim, paukovi zdrem stižu. Da, stižu. Alo?
Da li me čujete? Htjela sam još nešto gospodina Glavaša da pitam. Ja sam u predsjednik kućnog savjeta, to su četvorotpratice, imamo one ravne krovove. Znate? I, i sad smo podnijeli zahtjev da nam se to, taj krov sredi posle 40 i nešto godina i ne možemo nikako da dobijemo tačno stanje na računu koliko mi imamo para, prvo jedna cifra pa druga cifra. Umeđu vremenu su neki preduzimači privatni nešto radili, pa to nije oduzeto. Mislim, apsolutno ne znamo kome da se obratimo. Obratite se Beokomu, ostavite sad vaš telefon režiji, molim vas. Zahvaljujem se i režiji na velikom trudu koji su danas dali. I kontaktirat ću vas do kraja dana. A ono što moram da kažem za parkiranje u Gandijevoj ulici, između ostalog, baš sam sa načelnikom komunalne policije imao nekoliko neprijatnih situacija kada smo prolazili jednim od najlepših šetališta na toj novobeogradskoj strani, to je Lazaro Kardenasu. Šetalište koje spaja blok 45, 44, 70 i 70-a, gdje smo više skakali od automobila koji su prolazili po 50, 60 pa i više kilometara na čas. Po mestu koje je najlepše šetalište u celoj toj zoni. Ko to dozvoljava? Naši sugrađani su to radili, niko ne dozvoljava. Evo, čuli ste, sada se, kao što i gospođa kaže, počeli su da... Neke brane, nešto. Postoje prečke i sečene. Stavljene ponovo i sečene. Postavljene žardinjere, povučene kamionima, kombijima, džipovima, uklonjene. I to se koristi kao jedan divan autoput. Koliko košta video nadzor na to mesto? Ozbiljno se pitam, da se vidi ko to radi. Jedno kamerno mesto, mislim, ako su kamere koje prepoznaju tablice, pošto to su jedine kamere koje su u skladu sa zakonom, znači jedno kamerno mesto sa postavljanjem optike i ostalih stvari može da košta i po nekoliko hiljada evra. I treba da se uradi cela ta veza, treba da se uradi komandni centar. Ogroman je posao i to je posao koji radimo. Pre svega, znači, policijska uprava za grad Beograd ima 60 kamera za kontrolu masa, ima 11 kamera za kontrolu saobraćaja. Ove godine su data sredstva za postavljanje još jednog broja kamera koji će biti na mostovima. Sve opštinske uprave sa svoje strane rade uvođenje video nadzora, ali to je sistem koji dugo smo imali sankcije, dugo je naša zemlja, da kažemo, stagnirala i sada se kreće užurbano to, ali da bismo dostigli onaj standard koji je po nekoliko hiljada kamera na teritoriji grada Beograda, treba da prođe još malo vremena. Dok neko ne plati dobru kaznu za ovako nešto što ste rekli, neće se to tako zbog lako... Toga i krenula, evo, kao što je gospođa Ljeljana rekla, krenula je komunalna policija da kažnjava takvo parkiranje na parkovskim površinama. Znači, svako ko stoji na parkingu, nikada neće to biti kazan. Gospodine Pekoviću, svako ko je regulno parkiran, neće biti kažnjen. Vojska je dobila neke čamce koji zadivljuju svojim performansama. I policija. Eto. Znači, ajmo sad da vidimo broj 4, kako to izgleda. I sad da vam vi recite, je li to novo, što tutnji Dunavom, ja mislim, punim gasom, ili... Nije. Ne, ovo je stari čamac. Stari, ali naš ponos i dik rečne policije, Vuk. Vuk se zove. Domaće proizvodnje Brodotehnika radila, dva motora po 225 konjskih snaga, agregat, struja 220 W unutra, toalet, kuhinja, kreveti, znači... Unutra? Unutra pričamo, jest. Tako da, evo vidite, ovo je plovidba Dunavom. Koliko na sat on sada ide? Pa sada je nekih otprilike 30-40 čvorov, ajde da kažem oko 70 km na sat. To je duplo modulo. Tako je, da, 1,70 nešto. Što je za reku, za vodu, fantastično. Fantastično, i ovo je najozbiljniji čamac, da kažem, koji imamo policijski patrolni čamac, koristimo ga baš u ne svakodnevno, ali kad su nam posebno neke situacije u pitanju, s obzirom da... Ajde, to kažemo, narodu nema bežanja. Tako je, s ovim nema. Ne. Tako da zahteva i ozbiljnu posadu i obučene... Ali interesantno da on nije mnogo izglisirao pri ovoj brzini. Ne, pa što je veća brzina, manje glisira, znate. Što ne trebaju ljudi da shvate za Savu pa da idu pun gas, naravno, ovo je na Dunavu, gde je glisiranje dozvoljeno, na Savi je to zabranjeno od 0 km do špica, ade Međice Gornjeg i tu, osim, znači... Dobro ste dali i ovo uputstvo za upotrebu, znači Dunav je ipak malo tolerantniji u tom Dunav, smislu. Da, vidite, ovo je na Dunavu i to je... Jel uživate kad ste na čancu pri ovakvim vožnjima? Zavisi koji je povod, da li je krstarenje, da li... A, jel ima onako kada da ide... Kada se krene u ovu vožnju, tada nije uživanje i tada je obično ekipa na zadatku i to zadatku gdje mora brzo da stigne.
kad se ovako ide, jel? Da, tako je, tako je. Dobro, ja vidim da nam je vreme poprilično limitirano, još nekih 4-5 minuta. Ja sam zamolio naše gledalce, oni su to uvažili da sad malo se posvetimo s tim pričama. Još nekoliko lepih, ajde, ovo su neke interventne varijante, evo gledamo kako to izgleda kada tutnjite ka nekom zadatku, ka nekom cilju. Možda idete upravo ka nekom Pančevačkom mostu da bi spašavate nekog. Jel se tada da takav gas? Da, ali ono što je zanimljivo, kod spašavanja lica ide se sa niskoprofilnim, otvorenim čamcem, gumenim, da bi moglo lice da se izvuče iz vode i onda su tu dvojica kolega. A kada ide vuk? On ide u svim drugim situacijama, ali mi pričamo, znači ako idete na minus 10 Pančevački most ili most, recimo kineski, da smo imali, mora odmah da se reaguje, kolege idu, znači sa otvorenim čamcem, gumenim, sami, dvojica bez ičije pomoći, morate prići recimo Pančevačkom mostu na Dunavu. Kad je s ovi drugačije je dosta, ali ne možete iz ovoga izvući lice koje ima visoko korito već. Znači nisko profilni čamac, to je ono što ljudi misle da se sa ovakvim čamcima ide, ali ne, spašavanje lica je s onim manjim i gde možda čekaju po nekoliko sati ako traje pregovarački tim upa. Nijem snimak ovog novog čuda što ste dobili, šta je to? To je da, dobila je žandarmerija, mi nismo konkretno, SDPR je radio odličan čamac. Otvoren je samo, nije, znači zatvoren, nema kabinu, spavanja, nema kabinu kao ovaj što smo vidjeli, ali odličan. Ali, odličan je brže, ovaj, jeste? Pa jeste, on posjeduje, čini mi se, jet pogon i... Jet, da, znači zahteva, nema elise već, kao skuter što ide dana. Ovaj. Tako da, dobro je sve što dobijemo novo, to je dobro i... I dobro je da to dobijate, jer očigledno i ovi drugi, s one druge strane, crte se opremaju bolje i elektronika tu čuda sada radi. Ne samo to, ako gledamo i prevenciju, Beograd je krenuo konačno na reke. Beograd na vodi se gradi. Bravo. U planu je izgradnja bloka preko puta uz Park Republike Srpske. Tako da tek će se tu vidjeti potpuni uticaj rečne policije na razvoj akvatorijuma i Save i Dunava. I tu će se vidjeti i potpuni značaj. Među ostalo trebamo da istaknemo i da se zahvalimo Policijskoj upravi za grad Beograd i rečnoj policiji, pošto i ekipa komunalne policije koja se bavi rekama je također smeštena u hangaru koja je u vlasništvu rečne policije. To je hangar onaj prepoznatljiv već kada idemo od strane Novog Beograda ka Starom gradu, sa desne strane uz Brankov most. Jedan od najsavršenijih takvih hangara na našim rekama. Naravno, radit ćemo zajednički na tome da se još dodatno i oprema i sama rečna policija, a i sve jedinice koje rade sa gradom. Mi rekli smo o nekim ovako dramatičnim stvarima, kada spašavate ljude koji žele da se ubiju, ne znam, kada se različite vrste kriminala, šverc goriva, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, paljenje, ucene, iznude, svašta nešto se događa. Tako je. Splavovi, narkodileri, ko znaš čime se sve suočavate. Međutim, ima ona lepša priča. Časni krst. Tako. Pa onda neke manifestacije na vodi. Bravo. Znači, ko je vam ovako posebno? O čemu biste nam ovako za kraj da ukrasimo? Karneval na vodi. Brodski karneval. Da imamo i do... U toj organizaciji, turističke organizacije Beograda, gde imamo blizu 100 plovila ove godine, odnosno prošle godine na posljednjem karnevalu bilo prijavljeno i, da kažem, fenomenalno je sve prošlo. Bili su, tu imate, obustavlja se plovidba u smislu ovih većih brodova, imate ljude gde uživaju, gde svi istaknu svoja plovila i pokušavaju da pobede na tom karnevalu i plus deo, znači, na obali. Kada to pada? To je avgust mjesec. Pravi mjesec. Jeste. I to je zaista. Pozivam sve Beograđane da dođu ja opet. Ajmo, ajmo da mi dote toliko ispičemo da animiramo sve koji imaju bilo šta. Ja ću, ako mogu, sa šlaufom dodam da se šalim se. Postoji, nema takav šlauf. Ali ima dobra volja i ima želja. Verujte mi, ovo će se ticati možda i gospodina Glavaša, postoji jedan grad na ovom svetu, zove se Varna. Oni jedan dan u godini imaju dan mornara, takozvani, kada svi brodovi u okolini koji su tu negdje u Crnom moru, pošto ne znači da moraju da budu, oni se svi skupaju, tu su stotine, hiljade brodova, kada se to upali uveče. To je prelepo, da. Daj light show, a onda oni prave vatromete. Takmiče se, svaki brod ispaljuje svoje vatromete kad se nebo upali, ljudi moji. To je nešto što sam kao mali uspio nekoliko puta da održim, treba baš da se nađe šta da tamo. Ali ostane zauvek kao jedna divna, i tu su sad naravno na obali mornari i različitih
uniformi i tako dalje iz različitih zemalja, pa se tu neke drangulije prodaju, pa se tu onda uspomene. Znate ko je to turistički raj? Mi nismo pravili previše tih parada na vodi, ali ja opet bi istakao paradu koja je bila 2014. godine, to je vojna parada, gde je takođe gospodin Peković i žandarmerija učestvovala i to je bilo prelepo. Znači, nažalost, ove godine neće biti vojna parada u Beogradu, bit će u Zrenjaninu, ali već za nekoliko godina, ja se nadam da ćemo da ponovimo onaj spektakl koji se tada desio. Gospodine Pekoviću, malo nam je vremena bilo, ali nadam se da ćete doći ponovo. Pozdravite sve momke. Imate nekad i neka devojka tamo? Ima. I njih posebno pozdravite. Nismo ih zapostavili, ni ženska prava. Gospodine Glavaš, takođe, s vaše strane, takođe sve i devojke i dečake, svi koji su u akciji kad je Beokom u pitanju, zaslužuju veliki pozdrav. Sa vama na čelu, naravno. Nama stiže gospodin Aca iz Republike Srpske, arheolog, pričat ćemo o nekim potpuno drugačijim temama, a možda i nisu potpuno drugačije teme. Tu je neka vrsta avanturizma. Vidjet ćemo kako.